što je kontekst. Ono što je suštinska, suštinske dve stvari koje sam ja primetio kao suštinske izmene, to je da se... Ova konferencija ima mnoštvo različitih zaključaka i, kako bih rekla, rezultata. Pre svega, nama je najvažnije da potpišemo Žensku platformu za razvoj Srbije, koja treba da omogući viziju, razvojnu viziju, utemeljivanje razvojne vizije Srbije koja je bitno drugačija od onog što sad postoji ili čak i ne postoji kao razvojna vizija, pri čemu smo mi rodnu ravnopravnost podveli pod razvoj, odnosno dokazujemo da je za razvoj Srbije neophodna rodna ravnopravnost. Potpisivanje same platforme i njeno dalje širenje u različitim krugovima, od političarki preko aktivistkinja, naučnice i tako dalje, je zapravo nešto što treba da bude najznačajniji rezultat ove konferencije. Mi smo na ovoj konferenciji dobile jako puno informacija, pokazali smo da jako puno znamo o različitim oblastima društvenog života, izlistale smo mnoštvo problema, ali istovremeno mi vidimo rešenja i ja bih rekla da je osnovna poruka ove konferencije da ono što je dobro za žene, dobro je i za društvo i mi vidimo svetlo na kraju tunela.